Ej, oteko si. Te vidim. Ej, Mima. Ja ne znam, ja ne nam živce ništa ni da spremam. Mima. Šolju uzmi ako imaš neku. Kako je stokuš? Smrdi našto ovde. Kako si te siromašna na nas? To za tebe tako, a za mene ovako. Mako! Šalim se, pomenim se jedno. Hvala. Jesam, jesam. Nina! Svetila sam se tvojom u sati. Ali ima još mrznog mesa, nema? Neću, neću. Ma joj. Hoćete malo? Ma neka sam. Ma ne zajebaju. Ustavi koliko imate malo. Jedi bre. Nego Luna voli, ako imam mlevnog mesa da napravim ja. Gdje da stavim? A gdje da stavim? Evo ti začekaj, ne mogu jedan. Ja sam željela mu sakem, pa mi je... Dobre, evo. Ma evo, ne mogu sve imati. A... Imam po viljušku. Možda zrečno. Ja sam jeo. Danas, balke. Što ti je? Elmina, evo ti ovo, gdje da stavim? Ovako tamo. Jano, gdje si? Čujem. Ne, daj pišti ga. Odličan, kao i uvek. Svarno. Što ti tata? Vređao te sve vređa. Dužno. Kapirao. Šta mi vređa? Bajmune ovo. Pa ja sam njega blend. Bilo mislim. Ali viš kako su tvoje? Šta? Tvoje uvrede su onako blage. Blend to ne, šta je to? Ništa. On bajmune, ono... A ne, ne. Šta? I prvi te uvijek vređa. Da, prvi me vređa, da. Pa. Prvi me provocira i prvi me vređa. To je jako bitno stavio. Šta je problem? Odlično. Ostavljamo. Če pa još ostavljaći ne. Možemo zajedno. A ću da se sjećamo. Ne, ti ću da gledaš, ja ću da radim sve ostalo. Bolje odmah tako reći, nego posle kao pravimo zajedno. Ne, baš ću ti pomoći, ako treba da sjećam, sjetit ću. Da mi se baš jedem u sako, baš. Top. Baš je dobro. Bravo, Borice. Ovo je prvo spun, gdje trebaš malo da pretrije. Ma, odlično. Hvala.